Meni je drago da smo dobili pohvale iz referentne ustanove. Ljudi su juče i u prijemnom odelenju i u odelenju intenzivne nege zbrinuti po svim kriterijima savremene medicine. Na raspolaganju imamo kompletnu opremu koja nam je bila potrebna za pripremu za transport. Zahvaljujem se i Domu zdravlja hitnoj službi koja je brzo izašla u susret, obezbedila 3 sanitetska vozila. Želeo bih da naglasim da jedno od tih sanitetskih vozila upravo donacija Tigar Tiresa, kao da smo neke stvari možda i predvidjeli u želji da i građanima Pirotima i radnicima Tigar Tiresa u takvim teškim situacijama pomognemo. Mi smo s njima krenuli u akciji, dobili za sada jedno sanitetsko vozilo, imamo izvanrednu saradnju. Saradnja sa Kliničkim centrom u Nišu je izvrsna. Jedna spona u toj saradnji je upravo i Tigar Tires, jer smo mi imali zajedničke sastanke rukovodstvo Kliničkog centra u Nišu sa rukovodstvom Opšte bolnice Pirot upravo za ovakve situacije i za ovakve nemile događaje. Kolege su adekvatno odreagovale, 3 anesteziologa, 3 anestetičara su krenuli u pratnji, svaki pacijent je imao svoju ekipu, svaki pacijent je brinut u posebnom sanitetskom vozilu, tako da sam ja stvarno zadovoljan pokazanom spremnošću i reakcijom osoblja i iskoristio bi priliku da se svima zahvalim na razumevanju, jer niko nije pitao ni o čemu, bilo je samo pitanje vremena i pitanje termina da se što pre pruži pomoć i da ljudi što pre budu zbrinuti i poslati u ustanovu Višeg ranga. Dakle, od reagovanja osoblja hitne pomoći, do reagovanja na prijemnom odeljenju, do reagovanja na odeljenjima hirurgije, sve je bilo na, rekao bih, najprofesionalniji način, ljudi su otpremljeni, a reagovanja prema pacijentima koji su ostali ovde takođe su bila profesionalna. Koliko je sveukupno ljudi bilo uključeno u sve to? Različitih, da tako kažem, po karakteru, po onome što rade. Pa, hoću da kažem da je bolnica bila na nogama. Pa, bukvalno tako, pola bolnice je bila na nogama. Počeo od prijemnog odelenja, odelenja intenzivne nege, odelenja hirurgije. Tu su pomoć pritekli ljudi sa očnog odelenja, tu su pomoć pritekli ljudi sa urološkog odelenja i svi ljudi koji su radili, stajali i čekali i nudili svoju pomoć.